Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav, Mika nas ovaj put snima. Uglavnom u ovom videoklipu vidjet ćete ono što ste najviše čekali cele godine, novi mikro makro ogled za 2025. godinu gdje ćemo posejati ponovo 17 hibrida kukuruza i jedan ovaj domaće proizvodnje Kotobanjac koji smo morali da krstimo i njemu će biti zvanično ime Mika 2025. Uživajte u videu, rezultate ćemo pratiti i vidjeti na kraju na jesen. Ako ste prošle godine pratili našu akciju vezanu za ovaj mikro makro ogled, vidjeli ste da smo to u stvari bili u potrazi za najboljim hibridom na našem terenu. Imali smo nekih 10-ak semenskih kuća koje su želele da učestvuju. Ove godine nešto slično, prošle godine smo imali sponzora. Također ove godine želim da se zahvalim firmi Agrasi i Nemanji Radoviću koji su nam puno pomogli u izvođenju ovih ogleda. Ovaj put Mika i ja radimo sve slično, međutim nisu nam baš isti hibridi. Nismo uspeli iste hibride da nabavimo zbog problema sa hibridima, posebno sa dekalbom, ali firme su nam se javile i poželele su neke svoje najbolje hibride da predstave u ovom našem ogledu, tako da ćete sada vidjeti šta ćemo sve sejati. Naravno, glavni izvođač radova će biti Mika. Njiva je ista kao i prošle godine, samo ćemo ovaj put, znači samo sada je naravno predusev kukuruz, prošle godine je bio kukuruz, sada ćemo sa desne strane na levu sejati, okrenut ćemo hibride, znači krenut ćemo od dekalba pa na ovamo, uradit ćemo naravno izolaciju, to će nam biti dekal 50-75, 12 brazdi će također Mika posejati preko za razliku od prošle godine, zato što ne možemo do kraja, ili ćemo do kraja raditi, a? To ne znam kako god želi. Radi špartanja. To može, ako budemo špartali, nek onda bude do kraja. Mislim, malo je nezgodno Miretu da vrše preko, a? Pazi, ja vidim da će biti uglavnom sve njive tu uvršene, ali ne vjerujem da će se komšilje otiti sada ako bude malo. Da okrećemo kod njih, pa ne možemo to raditi. Onda oko kako otiti. Uglavnom, evo sad ću vam predstaviti hibride. Znači imamo dva Lidea hibrida, Izli i Azumaja. To su isti hibridi kao prošle godine. Što se tiče Syngente, tu sejemo Milestone i Artois, Artos u stvari, pardon, Milestone i Artos. Što se tiče dekalba, tu sejemo 4908 i 5075. Tu smo imali ozbiljnih problema sa nabavkom hibrida. Plan je bio da bude 5075 i 5016, međutim nismo mogli da nabavimo 5016 ni 5075. Pričat ću vam poslije šta sve dešavalo. Naravno, Mika 2025 Kotobanjac, domaći naše proizvodnje. Imamo dva Pionira P0710 i ovaj 9967. Imamo dva Masova hibrida. Evo vidite, 524 i 5312. Ovaj put ćemo samo posejati jedan KVS-ov Adonisio, pošto imamo nekih promjena, vidjet ćete kakvih. ZP hibridi su, tu smo pojačali, još jedan hibrid dodajemo, ZP4790 i ZP5550. Oni su bili zainteresovani da dva hibrida njihova se predstave. Iz KVS-a se niko ništa nije javljao, tako da mi šta da radimo, tako ćemo sejati, nisu došli da li ne žele da učestvuju u ogledu, nemam pojma, nemam uopšte, njihov predstavnik se ovdje ne pojavljuje. Naravno sejemo ovaj RVA kao prošle godine Lextor Duo, hoćemo da imamo jedan Duo hibrid i imamo novitet Souffle, tu ćemo imati dva hibrida Soufflea. To su sad, mislim da je, ne znam tačno imena, pošto su to novi hibridi, mi koji pročitaj. Ovdje imaš ovoj belu. Evo, ova je Pianello i ova je Moped. Upao Moped u Moravu. Imamo Moped i Pianello i imat ćemo iznenađenje. Uspjeli smo da nabavimo jedan novosadski hibrid koji smo čuli da je najbolji, pa pokušat ćemo da tu malo
prikažemo i njih u nekom boljem svetlu. Vidjeli ste kako su prošle godine dva novosadska ona hibrida katastrofalno prošla. Bilo je tu nekih žalbi da to nisu konkurentni hibridi, tako da mi sada sejemo njihov konkurentan hibrid koji nam treba svakog časa da stigne. James Bond treba da ga donese, to su sad nekim tajnim kanalima. Uglavnom, bit će i to u ogledu, njega sad ovdje trenutno nemamo, on će biti tu za jedno pola sata, ali vidjet ćete kada bude sejan. Uglavnom, sada krećemo sa setvom ogleda, sve sam vam predstavio i ispričao, dosta je priče, akcija. Krećemo sa sipanjem ovog prvog hibrida i hibrida kojim ćemo uraditi izolaciju. Sad nemam pojma, još nismo doneli definitivnu odluku. Šta smo rekli za, jel sejemo do kraja ili ćemo... Pa kako god hoćeš kažeti, možemo posjetiti 12, ali možda ćemo špartati malo onda, pošto su široke gume, izgazim dosta u vratine kad izlazim, ali ajde onda će biti mire, tu lakše da pusti preko. Ako hoćeš mogu i onda da ne sejem preko, pa opet će mire pustiti, možda neki ispadne kriv, ali kako ti želiš. Pa ajde onda, kako ti odlučiš. To su jedno. Ništa, sipaj ti seme, sve je namešteno kako treba, znači svi hibridi će biti posejani na 20 cm razmak, da bi naravno bilo jednaki uslovi. Njiva je urađena analiza i njiva je, pa nije 100% jednaka na svim krajevima, ali skoro, tako da trebalo bi da smo napravili prave uslove da bi ovaj ogled bio merodavan. Mika sipa seme i vidjet ćete naravno početak ovog makro ogleda za 2025. godinu. Evo, B2 znači srednji dole, gore drugi, srednji drugi, to je 20 razmak, sve provjereno. Ko da prođe? Ajde, to je Saša, a nije, kreći. Evo, krećemo sa setvom. Znači prvih 6 brazda, dekal 50-75 koji će biti kontrola i izolacija, i onda kada Mika vrati sljedeću turu, to je u stvari prvi hibrid za žetvu i za ogled. Vidjet ćete sve detalje. Evo ga, majstor Mika završava, znači prvi krug sa dekalbom. Tu smo posijali, kao što sam rekao, i kontrolu, to jest izolaciju, i prvih 6 brazda našeg ogleda. Sejemo do kraja, poslije ćemo pod tačnom linijom će mire ovrći na jesen preko, da možemo normalno da radimo, tako da bi ogled bio tačan i precizan. Ništa, sada mi je ostalo da ispustimo seme iz te, kako kažem, iz prvog, posle setve prvog hibrida, i onda sejemo sljedeći dekal 4908. Mika će da ispušta u ovu kantu, pa ćemo onda sipati u džak. Mislim, lakše mu je nego da stalno podsavija ovu kantu, nije tu bog zna šta ni ostalo. Treba tačno napraviti nešto za čačkanje ovdje. Neku granu. A? Evo, pravimo alat za čačkanje od ovog drveta. Ostane više u ovom češtiću. U češtiću to mu ostane kvartarno.
Evo vidite, sad je sve iščačkano. Dobro. Evo, kao što vidite, nema nijednu zrnu. Tako ćemo sve baterije. Evo, čujete i kako pišti. Mašina znači da je izgubila sva zrna, Mika je okrenuo i točak da se ispusti sve, evo ga ovdje. Taj seš, a nosiš Pionir 0710, to gore sipaš. I kantu naravno nosiš i čačkalo. E sad pazi, sad pošto sejemo samo 6 brazda, mora 6 redova, mora se pripaziti dobro da se rasporedi seme. Inače, šta sam još htio da kažem, šta je bitno, mozak mi stao ne vredi. Evo, Mika sipa. Mora to, ja mislim, više. Pa čaj da vidim, mali je džap, ja ne moram da ispuštam. Sjetio sam se, veoma je bitno da pratimo krupnoću semena, pošto su to različite kalibracije i Mika to mora paziti, koliko ja ne budem na tom kraju, ako bude na gornjem kraju, da pojača vakum i smanji ove skidače, tako da bi to onda bilo normalno, da ne bi bilo problema, da ne bi propuštala mašina da ne uhvati neko zrno. Spremna je kanta. Evo, ovo višak semena vraćamo dekalba, to ćemo posle sejati sa druge strane izolaciju. Okreće točak da uhvati seme i sad ćete vidjeti poneće sa sobom. Uključeno je. Aha. Odlično, dobro je, ispadaju sve i sada samo da ponese 0710 Pionir. Znači, to je to nosi sa sobom i on će to na onom kraju nasuti i vidi. Evo, izašao sam na ovaj kraj, posajen je ovaj drugi dekalb. Sad ispuštamo seme i sipam Pionir. Ali ne mogu vam to snimati, malo mi je nezgodno i da ispuštam seme i da držim kameru. Tako da ću vam ovako samo snimiti. I to je to. Sad ide ovaj 0710. 6 redi njega. Evo, to je to. Pionir je nasut, dekalb je ispušten. Idemo gore kod Radoslava. Pa tamo ispuštamo ovaj Pionir, sipamo sljedeći i tako redom. Evo, Mika je završio treći hibrid. Sada će da sipa četvrti ovaj hibrid Pionira, a kao što možete vidjeti, danas nam je ovdje u gostima Žika Straživuk, koji je sada predstavnik firme ZP Hibridi. Mi smo se trudili da malo pojačamo ove naše, kako vi kažete, domaće hibridi, ako su to sve američki kukuruzi, ali eto, domaća firma ih prodaje, pa će nam Žika nešto reći o ovogodišnjem asortimanu i ova dva hibrida koja mislim da su najbolja, koja mi sejemo 3.5.0 i 47.90. Izvoli, Žika. Evo, ja bi da pozdravim Radoslava i donijeli smo dva hibrida iz semenske kuće ZP. Pošto se najviše seju te hibridi između 400 i 500 FAO grupe, odlučili smo se za ova dva hibrida. To su novi hibrid iz FAO grupe 450 ZP 4790, koji se jako dobro pokazao prošle godine i nadamo se i ovdje dobrom rezultatu. I još jedan hibrid iz FAO grupe 480, da kažemo 5550. Nadamo se da ćemo sa ova dva nova hibrida na ovom ogledu sa puno semenskih kuća pokazati dobre rezultate. Važi, Žiko, hvala ti, nastavljamo saradnju. Evo, čuli ste, i sejemo ova dva hibrida, imat ćemo jedan ovaj novosadski 4006 i mislimo da će sada ti, voleo bi da ti domaći hibridi
ipak budu konkurentni, da ne bude, mislim prošle godine jeste ono ispalo smešno, ali nismo mi to namerno, takav je izbor bio hibrida, ove godine nadamo se, navijamo, daj Bože da svi hibridi od svih semenskih kuća budu dobri i da svi budu zadovoljni. Uglavnom nastavljamo ogled, evo Mika ispušta seme i dalje radimo. Evo četvrti hibrid 9967 Pionir, ja ne znam, mislim da je to neki novi hibrid jer ja taj ranije nisam sejao, možda je bio prošle godine. Mika sada već polako ulazi u fazon koliko treba sipati semena, tako da on je za te stvari vešt. A ja ću morati da vam objasnim kakav je problem jedan iskrsao i bit će malih promjena. Nažalost, ja sam stalno sejao u oglede njive od 400 metara i stalno sam računao oko 2000 zrna da mi treba za jedan red. Međutim, ova je njiva duža, ima 450 i nešto metara. Prošle godine smo vidjeli, ste skratili za određeni, za ne znam, 11 metara svaku stranu. Ali ponovo imamo istu njivu, ovaj put Mika seje celom dužinom i imamo dva ova masa i ovaj novosadski koji sam rekao da smo nabavili, koji nemaju ni 25.000 zrna, a ovi masovi su 12.500 zrna. I tu može biti ozbiljnih problema, pošto ne može, pa ne da može biti ozbiljnih problema, nego matematički treba oko 13.500 zrna, znači nemoguće je i tako rasporediti, tako da smo odlučili da tu napravimo neku promjenu. Znači morat ćemo da ovaj kraj ćemo računati kao glavni, sejat ćemo ta tri hibrida nekih tih 400 metara za koliko ih ima, a onda do kraja će posejati Mika, na primjer ovaj što smo ostavili dekalb za izolaciju. Mi ćemo to na navigaciji obeležiti dokle smo sejali, tu ćemo, sve ćemo hibride dotle posejati, a kasnije ćemo, kada budemo radili vršidbu, ove ćemo raditi 425 metara, koliko je kada bude Mire uradio preko, a ove ćemo raditi 350 metara, tako da ćemo tu morati množiti sa tim koeficijentom razlike dužine da bismo dobili jednake rezultate. Znam da sad malo sam ovo zakomplikovao, ali nemam sad vremena da idem da nabavljam još ta dva, to jest tri hibrida, koliko nam fali malo tih zrna, ne znam da li imam to sad negdje u slobodnoj prodaji, tako da nemam vremena, nego morat ćemo ovako to da rešimo. Nastavljamo ovo. Evo vidite, sljedeći hibrid je ovaj Syngenta Artos, to je FAO 380, taj će Mika na gornjem kraju nasuti, to nećemo snimati i stvari može preko nesi kameru pa snimi samo čisto malo, 20 sekundi. Uglavnom, evo, to će biti peti hibrid. Evo me na drugom kraju, znači sad sipamo Syngentu, ispuštamo ovaj Pionir. Tresemo u zemlju malo, da mi ne upade u seme. Viš ovdje je baš sad nakupio mekano. To je to, sad ću da ispustim seme, sipam Syngentu i pičem na onaj kraj. Syngenta završena, evo. To je Syngenta Artos. Sada ćemo taj ispustiti i sipam ovaj Syngenta Milestone.
I posle toga prelazimo na Lideu. Mislim da će sljedeći biti Izli, a između Izlija i Azumaje posijat ćemo ovaj prelaz sa hibrida na sortu Mika 2025 domaće dorade. Sve je to standardno. Evo vidite, to je sljedeća Syngenta koju sipamo. Zapusti mašinu malo. Evo, sljedeći hibrid koji će Mika od gore posijati je ovaj Izli. Znači, to će vratiti od gore i onda ćemo posijati ovaj naš Mika 2025. Ideš žorom, svašta čuješ, dođeš kući pa ne čuješ. Ideš žorom, svašta znaš, dođeš kući. Njiva izgleda baš lepo, dobro je uzorano, nema žetvenih ostataka od gore, tako da trebalo bi da bude sve odlično. Evo ga Mika završava Lidea Izli i sada ćemo poslije ovoga sipati ponos našeg gazdinstva, hibrid sortu Mika 2025. Evo, stižemo do odlučujućeg trenutka. Sipamo ovu našu hibrid sortu. Ovaj naš GMO. GMO, da. Kao što vidite, ove godine je zaštićen sa 2 insekticida i 2 fungicida, znači kao najkvalitetniji hibridi, tako da bi trebalo, ukoliko bude imao normalnu energiju sijanja, i trebalo bi da bude sve u redu. Još malo će Mika pojačati vakum i smanjiti ove skidače, zato što je ovo nešto krupnije seme od ovih standardnih hibrida, ali trebalo bi da bude sve u redu. I naravno sada nosi Lidea Azumaju sa sobom, to će vratiti prema dole kad bude išao. Dobar. Evo vidite kako ga drži na malom gasu. Opet vidi, ali ću opet
Sinoć mene žena pita, na tavanu ima žita. Sinoć mene žena pita, na tavanu ima žita. Man se ženo nema ništa, sve je odno kontra pića. Man se ženo nema ništa, sve je odno jao. Seme. Evo Mika je Hoćeš da ti poklonimo, imamo ovog našeg. Mika je završio Ako hoćeš da te malo izvuče, 9 hibrida. mi cenimo da će roditi oko 8 do 9 tona poju. Ovo je sad ispuštamo azumaju i posle toga sejemo sufle. Sufle će prvi put biti u našem ogledu. Neke smo hibride izbacili, neke smo ubacili, znači bilo je semenskih kuća koje se ne javljaju, promoteri se ne pojavljuju, tako da ovi su ljudi želeli da učestvuju u ogledu, njih smo normalno ubacili. Pa ćeš pravi sremac biti i 10 nastaviti, pa ćeš pravi sremac biti. Ej, gdje je to taj, ako bi pečar, ej, gdje je to... I moj predlog je da ide ovaj sufle moped, pošto je to, ima to uzbudljivo ime. Moped, da, jako je brz. Jel to moped? Da. Imamo i ovaj Pinokio, kako se zove? Pijano. Pijano, da. O pijano je ovaj. Pijani i moped, taman kao iz onog sekula sa opečenjem, a ovo ima vrlo zanimljiv sistem otvaranja. Da. Sufle. Valjda još nisu nabavili onaj za šivenje. To je ovo bolje. Vidiš, ovo je bolje to. Jedino je zadno kad se otvori. Evo, lepo izgleda seme. Čovjek da je malo gladan možda bi ga jeo. Ajde. Sipaj majstore. Sufle, pa to je 50.000 zrna. Ne uvati u led, ja? Ne, i mislim da sad možeš smanjiti ove. Evo Mika kreće s ovim, ja mislim 10. hibridom. 10. ili 11. Uglavnom sad sam gladan i valjda ćemo izdržati do kraja pa da doručkujemo konačno. Onda nastavljamo, mi završavamo setvu za danas što imamo usluge. Mika je završio sa sufleom, nešto mantlija glavom, jesi ti gladan? Pa jesam. Evo, gladan je i on. Pojeli bi sad mastan džak, ali nemoš čime da ga zamastimo. Ništa, sve je standardna procedura, ispuštamo seme, sljedeće sejemo ZP hibride, znači kako vi kažete domaće hibride, američke hibride koje domaća kuća Pa kao i kafa, domaću tursku. Da, eto, domaća turska, pazi, niti je kafa iz Srbije, niti je iz Turske. Ona iz Brazila. Da, ali ajde, to su naši, da vam je lakše kad to kažete da su domaći hibridi, pa ćemo ih predstavljati i mi kao domaće. Sad je ovdje cijela pijaca, znači 4790 ZP
po preporuci Živana Straživuka, čuli ste Žiku, sejamo taj ZP, trebalo bi da je dobar. Seme je malo krupnije. Ovo seme je Žika pravio kao mi, ja ti kažem. Jeste majko, to je taj pošteni valjan. Stala nogom na pijake, pa se tebi neću. Stala nogom na popegu, pa se tebi neću. A na kuma namiguje da se kola kreću. A na kuma namiguje da se kola kreću. 47-90 da seje, a 55-50 će nasuti sa onog kraja. Gotovo. Posle toga moram vidjeti šta nam je ostalo. Verovatno ćemo sljedeći hibrid ići ovaj Ultra. Ili ćemo, ne, KVS ćemo ipak, KVS. Evo, Mika je završio sa ovim ZP hibridima i sada ćemo, u stvari nije ZP, jeste ZP, i sada ćemo još sljedeće sejemo KVS, a poneće ovaj Raiffeisen Lextor Duo koji će od gore sipati. Tako da će nam onda ostati još ove 3 vreće koje imamo, Mas i Novosadski, koji imamo po manje zrna, tako da ćemo tu morati skratiti njivu. Evo ga, KVS-a Donisio, to mora da je neko grčko ime, neki grčki polubog. Izgleda jako simpatično. Mika nosi sa sobom, znači rekao sam, ovaj RVA Lextor Duo koji će biti 15. hibrid i to jest ukupno 15. kukuruz posejan kad se vrati. Sad sejemo Mas 524, to je jedan od ovih problematičnih hibrida kojih imamo samo po 12.500. Tu se mora sejati, sipati precizno, podjednako, i tu se nadam da će Mika potrefiti između 350 i 400 metara dužine. On će kada poseje tih 350 metara podići mašinu, odaljiti 1 metar da nema ništa i onda će nastaviti da seje ovaj dekalb koji nam služi kao izolacija. Tako ćemo sva 3 hibrida i tu ćemo posle sa koeficijentom koji ćemo pomnožiti za razliku umanjenja u dužini da bismo dobili tačne rezultate. Tako da neće biti nikakvih problema, jedino što će malo verovatno Mire besneti kad to bude vrlo. On sad nosi ovaj 5312, a ovaj 524A. 524A sipa. I otprilike to je, tako ćemo raditi s ovim NS-om, iako njega ima nešto više, možda on izdrži do kraja. Znači, ostalo nam je još 3 hibrida. Mika kreće ovaj prvi Mas, vraća Mas i NS i onda nam ostaje krajnja izolacija i gotovo. Inače, htio sam da vam kažem da što se tiče ovog samog eksperimenta sa ovim tim domaćim semenom što smo pravili i tom našom preradom, kako da kažem, doradom, ne brine me nicanje, mislim da će to biti sve u redu.
Najviše me brine, pošto smo sad promijenili hibrid, sad smo uzeli neke dekalbove hibride, a poznato vam je da oni tu nešto petljaju s tim hibridima. Moguće da je tu neka izmena napravljena na hibridu i da on ne može posle da baci plod, kako da kažem, da baci klip, da ne može da se oplodi. Tako da to postoji mogućnost da ne može se odmetne. Tako da sam tu sad malo sam tu sad skeptičan i zabrinut, zato što prošle godine znao sam za onaj Pionir što sam sejao da neće biti problema. Međutim, ovo sam, eto, težio sam ka većem prinosu, pa sam malo to totalno smetao s uma da je ipak kod Monsanta svašta moguće. Uglavnom nadam se da će sve ipak biti u najboljem redu, jer posijali smo skoro 2 hektara toga sa ovim ogledima, tako da nije malo, ali nije ni nešto puno, ali nije ni zgodno sada baš 2 hektara nemam ni jedan klip. Uglavnom, ništa, evo Mika to radi dalje, ima ljudi i dalje se priprema, setva je u nekoj, prešla se preko polovine, kako da kažem, u završnoj fazi. Tako da sada sledi posle ovoga prskanja i zaštita pšenice i tako dalje. Evo Mika sipa ovaj NS 4006 i to nam je zadnji hibrid. Ostat će mu još samo ova izolacija do kraja, to ćemo isto ovaj dekal posejati i tu je kraj. Nosi to u kantu, ne? Evo Mika kreće u zadnji ovaj hibrid novosadski, poslije toga još rekao sam ova kontrola i to bi bilo to što se tiče ovog mikro makro ogleda za 2025. godinu. Delite moje video snimke, rekao sam pod obavezno, kad ste počeli da delite malo mi je kanal se vrati u normalu. Ostavljajte lajkove, komentare, šta da vam kažem, pratite šta se dešava s ovim ogledom. Nadamo se najbolje, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!